20 godina profesor na Fakultetu primenjenih umetnosti, 20 godina samostalni umetnik, profesor Velimir Vukićević, jedan je od učesnika simpozijuma Svet keramike, od 1974. godine ovde u Parku Bukovičke banje stvaraju najveća imena umetnosti, najveća imena keramike. Pa profesore, na početku da vas pitamo kako je došlo do saradnje sa Smotrom, koliko ste upoznati sa svim onim što je ovaj simpozijum iznedrio u prethodnim decenijama? Pa, kako vam kažem, ovo je stvarno značajna kulturna manifestacija, ne samo za keramiku, nego i šire. Tako da, upoznat sam, pratim, ja sam, ovo mi je četvrti put da radim ovde, bio sam selektor jednom isto, dok sam još radio na fakultetu, tako, mislim, prvo vam kažem, retki su mogućnosti da toliko budeš ceo dan posvećen svom poslu, jer ono, imam ja atelje u Beogradu, tako, ali nekako ovde si potpuno ustaneš, sve ti je obezbeđeno, sve funkcioniše, samo moraš da radiš, to je u stvari idealni i retki uslovi. Vaše radove kažu da su i mladalački i optimistični. Šta će iznedriti ovaj simpozijum? Pa da, ne znam, da, to kažu, ali to prosto nije neka moja odluka da to tako bude, nego tako prosto ispada. Verovatno sam takva osoba, nekako optimistička. Pa sad ovde sam radio grupu Oblaka. Malo je, u stvari, kratko vreme meni, jer ja dosta sporo radim, ali eto, uradio sam grupu Oblaka, koji su sad, baš smo jutro smo ih izvedi, skoro ohladili peći, vadit ćemo ih i radit ću dva ova čajnika i možda još jedan neku skulpturu Oblaka sa nekom kišom, ali to još nisam otpočeo. Sad smo otprilike na pola puta, znači pola vremena od ukupnog. Upravo i magistrirali ste na temi unikatne keramike. Kada kažemo keramika, uvek pomislimo na tu sitnu upotrebnu keramiku. Međutim, kroz istoriju njen značaj se menjao do savremene, moderne. Kakve, da li je potrebno da umetnici prate i te trendove u keramici? Pa jeste, kako vam kažem, mora da se osjeća neki duh savremenosti. Ja, evo, ja koliko radim, više od 40 godina, stvarno vidim kako je keramika prešla ogroman put, promenilo se mnoge stvari koje su ranije smatrano da nisu dozvoljene, sada su dozvoljene. Tako da sam ja u stvari, što sam na studijama, ti nameću neka ograničenja, ja sam to posle jedno 10 godina rešio da sve to zaboravim i da se potpuno slobodno posvetim i da izvodim to što imam u svojoj glavi, da prosto nemam neka smetnje i ograničenja. A inače, tačno, kad kažeš keramika, svi misle kao šolja, čajnik, ne znam. Ali kod nas, znači, na fakultetu postoje tri predmeta, znači, postoji dizajn, postoji posudna keramika i postoji keramička skulptura ili keramoplastika, kako zvanično se to zove. Tako da, ne znam, mislim, te izložbe i ovde u vašem muzeju isto postoje ti radovi koji su kao skulpture, samo što su od zemlje, tako, od gline. Evo, kažete da su i keramika i porcelan zapravo teški materijali i vi im lakoću dajete upravo tom belinom. Pa i belinom i formom, recimo, kad je neka forma na velikom postolju, ona deluje teško. Kad je na malom nekom postolju, ona se prosto uzdigne i sad je naročito ove oblake što pravim, sve pokušavam da kao oni lebde, pa ih tako pravim na malim postoljima, ali su zato malo i prevrtljivi. Ali da, i ta belina i porcelan je ipak nekako deluje lakše i zbog beline nego recimo neka šamotna glina kojom se ranije više radilo, a ja sada radim isključivo porcelan. Tako mi se sviđa i boje su mnogo, mogu jače da dobijem boje i tako, sviđa mi se. Evo, simpozijumi su značajni zbog razmene iskustava sa kolegama. Ovogodišnji simpozijum je međunarodnog karaktera, imamo i gosta iz Amerike. Koliko vam je ta simbioza, ta razmena iskustava možda bitna? Pa to mi je jako važno. E sad, ovaj simpozijum ima malo, znači tri učesnika i plus jedan vajar,
i to je malo možda, bolje bi bilo da nas je više. A da, znate kako, mora da postoji neki razlog zašto bi ja sad, recimo, došao na ovaj simpozijum. Jedan od, znači, ili da mogu nešto da napravim što ne mogu kod sebe, a jedan od razloga je baš ta, u stvari, razmena i učenje, u stvari, konstantno učenje od drugih učesnika, način njihovih, kakav je njihov pristup, njihova tehnika i ta razmena, u stvari, i energije i znanja. I to mi je jako važno još uvek. I koliko je samostalnom umetniku danas, a nekada je to profesoru, bitna reakcija publike, imat ćemo priliku sve to da propratimo na sledeće godine na otvaranju smotre. Da, pa bitna mi je jako, mada se pravim kao nema veze, ali bitna mi je ta reakcija publike, jer, ja vam kažem, to je u stvari, ovo je usamljenički uglavnom posao, tako sad ovde nije, ali u ateljevu ti sediš sam, praviš nešto i onda to iznosiš na izložbu gde ono to delo komunicira sa posmatračima ili možda nekad i ta reakcija mi je jako važna, to je u stvari da prosto neka potraga za ljubavlju i za komunikacijom. Koliko traje prva faza izrade predmeta? Pretpostavljamo da ćete se ponovo vratiti u Aranđelovac. Da, pa ne, ja ću sad, mislim, planiram da sve završim. Mislim, doći ću ovako da obiđem, ja sam dolazio i kad su bili, mislim, drugi, prethodnih godina sam dolazio ponekad da vidim šta rade kolege i tako, ja se jako družim sa svojim bivšim studentima i u stvari zanima me keramika, to prati, tako da dolazim ja skoro svaki put kad je smotra da obiđem, da vidim šta se dešava. U selekciji Ljubice Jocić ove godine na simpozijumu Svet keramike Jovan Matić, master završio ove godine na Fakultetu primenjenih umetnosti odsek keramika. Jovane, zašto je za vas keramika idealna umetnička forma u kojoj se izražavate? Pa, šta znam, ona meni veoma odgovara zato što ima široki, može veoma dosta stvari da se radi i dosta tehnika postoji i načina na koji može da se oblikuje. I ona je meni bitna u mom stvaralaštvu jer ja, moj rad nije baš klasičan keramički rad i veoma je zanimljivo, su mi zanimljive te reakcije ljudi kada shvate da je to stvarno keramika i da može tako nešto da se izvede. Kada se škola završi, izlazi se s određenim pravilima, onda svako od vas praktično pronalazi neku svoju azbuku i specifičan izraz. Koji je to vaš? Ja možda sam malo specifičan, da. Ja sam taj izraz još na fakultetu krenuo malo da radi. Znači, ja sam možda više likovno izražen nego što se to obično smatra za keramiku. Tako da, ja baš želim da pokažem da keramika može biti izuzetno likovna i da ne mora da bude nešto što se smatra da je upotrebno i da nije baš toliko likovni medijum. Ono što je specifično za vas je da istražujete forme i oblike životinske kože. Da li će takvi radovi nastati ovde na simpozijumu? Pa da, to je neka tema koju sam počeo se bavim još na masteru i to je nešto što ja mislim da ću raditi još neko vreme. To je nešto što mene veoma inspiriše i ja razmišljam o tim nekim alternativama i načinima na koje može da se to, što je uobičajeno kod nas, ti neki prizori, to da se prebaci u neku malo savremeni prostor i da nastavimo da imamo iste te, kako se zove, iste te predmete u tom savremenom prostoru. Istražujete i upotrebe i zloupotrebe životinja. Koje su to zloupotrebe? Pa istražujem, ja se najviše baziram na tu neku industrializaciju i to neko dehumanizaciju tih životinja koje na kraju spadaju na ništa više sem nekog predmeta i pokušavam da na taj način pokažem da to nije samo neki predmet, već da to je živa biće i da postoje načine na koji to ne mora da se koristi po toj tehnologiji koje mogu da zamene sve te materijale koje se i dan danas koriste i koji se smatraju da neke luksuzne. Tako da to je neka moja ideja što ja želim ovim mojim radovima da pokažem i da
na neki način promeni mišljenje ljudi. Tri umetnika na simpozijumu i različitih generacija i različitih senzibiliteta i profesora sam pitala koliko je značajna ta razmena iskustava sa kolegama, evo ovde. Pa meni je veoma značajna, pogotovo što sam ja mlad i značajno mi je da čujem mišlje nekih veoma poznatih umetnika svetskih i profesora i Marka. Tako da jako mi znači to što oni meni pričaju i jako cenim njihovo mišljenje i šta oni meni kažu i naravno volim sa njima isto da pričam o tome da bi za neku budućnost mogao da se bolje razumem i da napredujem u nekom dobrom pravcu. Kako izgleda stvarati ovde u Parku Bukovičke banje, koliko je za umetnike inspirativno, da li imate potpunu slobodu da sve ono što zamislite i donesete svojim radovima ili opet postoji neka ograničenja? Pa meni je veoma inspirativno, znači, pogotovo posle ovog perioda koji je bio težak svima nama, ovo mi je baš mi je trebalo i baš sam krenuo i da eksperimentišem sa nekim novim stvarima, tako da nemam neko ograničenje, hoću da uradim najbolje što ja mogu i da napravim neko novo rešenje koje možda mogu i kasnije još više da unapredim. Tako da, što se mene tiče, veoma mi je značajno što sam ovde. Kažu mnogi da je umetnost danas skupa, koliko je skupo baviti se keramikom, reći ćemo i to da ste imali i brojne samostalne izložbe, koliko mlad umetnik danas ima prostora da pokaže ono na čemu radi? Pa mislim da jeste malo teže u našoj zemlji, bitno je, meni jako znači što imam podršku od mojih roditelja i na bilo koji način i mogu da se malo i opustim i da se uputim u to, tu, da kažem, istraživanje i da budem tako samostalni umetnik, da se ne bavim i nekim drugim stvarima, tako da. Ali mislim da je tu još već, mora da se radi i mora da se bude prisutan i naravno postoji tu i neka sreća koja, bez koje teško da se može, ali. Kako je došlo do poziva ovde na simpozijum? Pa, došlo je iznenada, mislim, ja sam hteo da dođem na ovaj simpozijum jako dugo i nekako sam znao da ove godine na mene red, ali eto, ja sam čuo nedelju dana pre simpozijuma da je ta jedna žena otkazala i da sam ja bio sledeći i što je mene, ja sam prihvatio. Kao što ste rekli, mora da postoji i sreće malo. Neka sreće, pa da, malo nešto, da. A verujemo da će i svi oni koji budu odgledali izložbu sledeće godine na otvaranju smotre biti zadovoljni svim onim što je nastalo ovog leta. Pa ja mislim da će biti zadovoljni, da. Međunarodni karakter simpozijuma u svet keramike daje i učešće američkog keramičara Marka Leutolda na ovogodišnjem simpozijumu. Profesor na državnom univerzitetu u Njujorku, predavač na univerzitetu Princeton, mnogim drugim univerzitetima. Odakle učešće i kako je došlo do saradnje i učešće na ovom simpozijumu? Profesor, an international professor at the Shanghai Institute of Visual Arts in Shanghai. Također sam i profesor vizualnih umetnosti u Šangaju. Shvatio sam da Srbija ima dobru saradnju sa Kinom, a i ja također. Bio sam već u Srbiji zahvaljujući Velimiru Vukićeviću, koji je vaš najveći keramičar i broj jedan u vašoj zemlji. Sarađivali smo u inostranstvu i lepo se družili uz brojne razgovore i diskusije. Mislim da me je on predložio. Upoznao me sa Ljubicom Jocić-Knežević i ona me pozvala da dođem. Ljubicu sam upoznao pre 6 godina, a i ona je veoma međunarodno poznata i priznata i ona je ujedno i prvi doktor keramike u Srbiji. Ovo je velika čast i dostignuće za mene i mislim da je bio veoma pametan potez izabrati je za selektora, a posebno što je izabrala i pozvala mene. Vaši radovi odražavaju i uticaj Azije, Afrike, Mediterana. Šta ćete nam doneti na ovom simpozijumu? Pokušavam da donesem svoj senzibilitet ovom simpozijumu i moj cilj je visoki, predivni merber u parku koji će da se drži porcelan u sebi koji zapravo ima veoma unikatnu aktivnost. Simpozijum Beli venčac i simpozijum keramike ili ova dva simpozijuma mogu da se ujedine i to se dešava svim umetnicima u svim umetnostima. Umetnici su manje odvojeni, više su ujedinjeni, upućeni jedni na druge i u prilici su da istražuju kroz različite medije. Naprimjer, Milija Čpajak, selektor,
On slika, pravi mermerne i metalne skulpture. Sve više umetnika koji ruše zidove i rade sa različitim materijalima, u smislu da rade sa različitim materijalima i na neki način to radim i ja svojim malim doprinosom ovde. Jedan ste od 40 Amerikanaca koji je doživotni član Međunarodne akademije za keramiku. Da li vam imponuje što će se vaši radovi zapravo naći i u kolekciji keramike koja se nalazi u Narodnom muzeju, koja je jedna od najbogatijih u Evropi? Volim da delim svoj rad sa drugima i to je prilika da se uči, ali i da se deli. Sve što želim je u stvari da delim svoj rad. Ne znam, ovih dana politika je stvorila prilično negativan uticaj na globalnom nivou osjećanja, ali mislim da ponekad umetnost može da komunicira više na međunarodnom nivou nego što ova glupa to čine ekonomija i politika. Mislim da je umetnost veoma važna i veoma se divim ovom malom gradu što ima divne simpozijume tolike godine i u ratu i u miru. To je divna stvar. Želim da ima više ovakvih događaja i u državama SAD-a i u bogatim državama kao što su Norveška, Švedska, Holandija. Nikada nisam ni čuo da oni imaju nešto slično. To mi je veoma zanimljivo. Znate, zemlja kao što je Srbija i grad kao što je ova imaju nešto što velike i bogate zemlje nemaju. To je interesantno. Koliko je inspirativno raditi ovde u parku, da li imate apsolutnu slobodu u radu? You know the answer. Yes, it's very inspiring. Da, veoma je inspirativno. Ovaj park ispunjen divnim mermerom. Prvi put u životu imam priliku da radim sa ovim divnim mermerom. Želeo sam da radim sa kamenom dugi niz godina i da kombinujem divan mermer i keramiku, uključujući deo sebe, i ovi komadi su nadahnjujući, inspirativni. Radim najviše što mogu kako bih iznao ono najbolje iz sebe i kako bi to što radim stajalo pored ovih divnih skulptura koje se već nalaze u parku. Moram da kažem, ovde sam pozvan da pravim keramiku, ali sam odmah bio direktno inspirisan parkom i onda sam predložio da napravim nešto od mermera i porcelana. Katarina i Ivan su u potpunosti podržali moju ideju. Bio sam iznenađen jer u mom životu, a imam 58 godina, nisu uvek podržavali moje lude ideje i veoma sam zahvalan za to. Toliko sam srećen što imam ovu priliku. Bio sam toliko srećen što sam otišao iz Njujorka jer sam odatle došao ovde. Srbija me pozvala da napravim umetničko delo i drago mi je što sam pobegao iz te grozne situacije oko virusa i još imam priliku da radim nešto što nikad ranije nisam. Mislim da je to fantastično.